gospodine Milovanoviću, sve što je trebalo da prođe je prošlo. Nadamo se da Pirot ne kasni, nadamo se da su sve relacije u redu i da ćete imati potpune mogućnosti da nesmetano radite svoj posao i u ovoj sezoni. Toliko o tome, o svim drugim detaljima razgovarat ću sa drugim ljudima. Mene interesuje, kako ja to obično kažem, lopta, interesuje me trening i interesuje me vaši planovi. Da krenemo od toga uz moje neke sa srećom, naravno. Zahvaljujem lepo vas. Kao što ste rekli, očekujemo da će biti dobro i bolje. Kao što znate i dali ste i u najavi da, nadamo se, malo kasnimo, to je nešto što je jako jasno, pokušat ćemo, potrudit ćemo se da to nadoknadimo. Što se ekipe rada, programa i tako svih naših planova tiče, mi to naravno imamo pripremljeno, potrudit ćemo se da nedelju po nedelju ih sprovodimo u delo. Ono što vas zanima i što je činjenično stanje je da od ekipe iz prošle sezone nemamo Gašića, nemamo Petrovića, Dimovskog i Vranića. Tako da ostatak ekipe je ovde, vidjet ćete i sada. Dobro, evo vas ću da pitam, mada bi trebalo nekog drugog. Nekako mi se čini da ste se olako odrekli tih igrača. Jeste imali pravo na nekakvu nadoknadu za neke od njih? Ili da li ste pokušali da ostanu ovde? Bilo je svega i svačega. Ovo leto je bilo dugačko i turbulentno, tako da svi imamo svoje puteve i svoje razloge, tako da, eto, ne bih elaborirao te detalje. Momci su... Dobro, ja sam ih spomenuo, neka se znaju. Oni su uzeli svoje ispisnice, nastavit će svojim putevima dalje. Mi ostajemo ovde, želimo da na isti način gradimo ekipu kao i prošle godine sa puno mladih igrača i sa igračima koji će nam doneti prednost, koji će se razviti, pa možda produžiti ili kako već bude bilo. Vi znate da je ovo leto bilo puno previranja, tako da, izvinjavam se, tako da se nadam da ćemo nastaviti na jednom dobrom putu i sa nekim snažnim vetrom u leđa. Mi smo prošle sezone govorili o jednom novom formatu košarkaškog kluba Pirot. Da li je taj format u principu ostao? Pa mi ćemo svakako zadržati i pokušati da ovo vreme koje nam je proteklo nadoknadimo, da povedemo puno računa o mlađim kategorijama. Imaćemo, očekujemo, eto, neke promene i kao što ih je bilo u igračkom kadru, očekujemo i neke nove ljude u upravi kluba. Nadamo se da će novi ljudi doneti novu energiju. Mi imamo puno energije, puno volje za radom. Čekamo naše vreme. Da li Jadran Vujačić ima saradnju dalje sa vama? Jadran i ja sarađujemo i sarađujemo čitavu život. Vidim samo nekoliko igrača, vi ste, pretpostavljam, sad u traganju za rešenju. Tako je, rešenju. Mi smo prošle nedelje, sredinom nedelje dogovorili nastavak saradnje i normalno i pre toga smo imali komunikaciju, tako da očekujem da narednih dana se pojavi par igrača. Vi, kao što znate, mi ni prošle godine nismo mnogo šarali i dovodili, nego smo dugo i temeljno birali i dovodili one igrače za koje smatramo da mogu da nam pomognu i naprede igru, tako će biti i ovoga puta. Tu ste uspeli u tome. Rekao bih da ste pogodili, zato mi je i žao odlaska nekih. Pa jasno, ja se nadam da, znam da je bilo puno, tako da kažem, pesimizma i nekog skepticizma po pitanju tih igrača kada su dolazili. Nadam se da ćemo ove godine ponoviti neke stvari, možda biti na nekom boljem nivou, ali se nadam da barem ćemo imati poverenje ljudi koji su uz nas i koji navijaju. Bićemo strpljivi. Ali ste jedan od njih. Da, bit ćemo strpljivi. Samo još ovo. Recite mi plan prvi za prvih 20-ak dana. Ideja je da mi radimo, evo, večeras i zvanično, radili smo i nešto individualno i dodavali i preko leta. Od naredne nedelje ćemo biti, pošto
najviše sugrađana prati, vidjet će nas vani, provest ćemo dvonedeljne pripreme gdje ćemo puno raditi i vani, tako da tek tamo negdje početkom septembra se planiraju utakmice, to je neki put koji treba da se prođe, imamo dobre programe, dobre saradnike, tako da očekujem da će biti kako treba. Zorane, nadam se da će naši razgovori i u ovoj sezoni biti prijatni, da će biti one serije dobre, da ćemo gledati dobru košarku, da ćemo se radovati i u tom smislu ja gledam... Voleo bih i da, kako kažu, da ne verujem da možemo da budemo dobri, sigurno ne bih. Ne bi se bili tu. Ostajem tako da uz jedno veliko poštovanje, ali i veru i podršku ostalih, očekujem da budemo na jednom visokom nivou i da zadovoljimo ili da barem zadržimo nivo igre od prošle sezone. Neka sa srećom. Hvala vam puno.